Kako je bilo na glasanju? Super. Kako ste zadovoljni organizacijom? Super. Je li ima nekih nejasnoća? Ima tri listića? Sve u redu. Što očekujete od izbora? Glasam za bolje. I nadam se bolje. Ne idemo unazad, idemo napred. Kako je proteklo ovo glasanje? Sve je u redu na našem petom biračkom mjestu. Ima tri listića, je li komplikovano? Nije. Šta očekujete od izbora? Pa ko je najjači, taj će pobediti.